obratno kreće on brzo. Đole, fenomenalno odbraniš tamo dva igrača, uzmeš loptu i onda, brate, gurneš pas na 3 metra, pogrešan pas, be, brate. I ja tamo da ti kažem bravo, Đole, i ti se upropastio. Ajde se, out, brate, be, nemojde, prvo ti nepravilno ako se skačeš, koncentriši se, be, brate. Pođi da baciš, be, sine, pođi da baciš tamo i vratiš stoperu. Igrajte budno, be, će izgubimo utakmicu, nije problem da izgubimo, be, ljudi. Ali da izgubimo zato što smo se i došli smo da igramo fudbal, be, brate. Ne da izgubimo ko pički ovde, be. Milanče, od prvi minut, kad sam ti se razdrao, tad si ispočeo. Ono tvoje, stao si, napadni bi igrača da oni mora da trče, be, brate, ne bi izgubili tu loptu, ne bi primili gol. Ja gledam gde je lopta, da li ja mogu da prođem, brate, ja džabe ću prođem, ako će dole pogreši neko to puče kontrol. Evo sad ću ti objasniti, ti kad napraviš, taj ako te ne prati, ako te ne prati, ti ćeš da ostaneš sam. Ako te prati, onda će Stefan da bude sam. A pošto si ti ostao, onda su napali Stefana i Stefan je pogrešio, mi primimo gol. Pa lebe, nemojte ko se ponašaš, si normalan. Ti si normalno da kažeš, šta kažeš, jebi se, puši kuću, sad si rekao. Ma opet sad napijete još. Ma ne bi to već šta pokazao, ja sam i rekao da će namjerno to da pokazao. Znači, slušajte bi ljudi, pogledajte mi kroz ovu dobro koću. Ej be, ovdje je njihov igrač, 20 metra prima loptu i da ne bude. A sve sam, uvijek dva igrača. Vratite me pažnju be na nastup za 150 kilo, be, brate, 10 lopte gurno ove. Da volim, ljudi, tako smo i primili gol. Stefani i Marko, jedan nek se zalajte za njega. Evo sad, snijem tebe tvoju reakciju na ovakav bezobraz. Šta ja mogu? Brate, morate držiti jedan drugu. Ajde, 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 ajde.